Ja sam Brigita Knežević, alias Mika Bundalo. Predsjednik sam Udruženja logoraša Jasenovca iz Beograda. Nalazimo se na legendarnoj Kozari. Ovo je plato, iza nas je spomen muzej. Ovde su se odigravale čuvene bitke. Ovde je ginuo narod, naši heroji, a najviše običnog naroda. Sada, danas, ostali smo samo mi deca koji smo bili u logoru, Jasenovcu, Gradiškoj, uglavnom u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Na veliku našu žalost, ovo je prilično i napušteno i urušeno, ali mi koji smo ovde ostavili kosti svojih dragih, nikad to nećemo zaboraviti. Došli smo ovde da položimo venac i da se poklonimo senima naših dragih. Sudbina nas dece Kozare je vrlo tragična. Vi znate da je ona opisana u knjizi Dragoje Lukića. Danas smo mi ljudi u godinama i ja sam ovde izgubila. Moj stric Marijan je ovde stradao malo dalje na putu prema Mljačanici. Moji su bili u okruženju. Ja sam iz sela Grbavci, Međuvođe. Moji su bili u Zemunici skoro mesec dana. Kad smo izašli iz Zemunice, krenuli smo put Dubice. Moj deda me je nosio u naručju. Ja se normalno toga ne sećam, bila sam 2 godine stara. To sam doznala tek 80. godine kad sam putem arene tražila svoje poreklo. Jer sam stigla u Gradišku, iz Gradiške u Zagreb, u Gluhonjemi zavod gde sam bila posvojena. Tek 82. počela sam da tražim svoje korene. Pomogao mi je Boško Šiljegović, koji je organizovao sve to, Marino Curli, Dragoje Lukić. Našla sam svoju porodicu, ali nažalost mnogi od njih nisu bili živi. Otac i 3 strica su streljani na Sajmištu. Baku moju su ubili, ustaše su ih ubili na putu za Dubicu. Nije mogla da hoda i ustaša je odsekao glavu. Ostao je trup jer su psi pojeli glavu. To sam doznala tek kad sam se vratila na Kozaru. Porodica je rasuta svuda bila. Ja sam odvedena u Gradišku. Uzeta sam od majke koja je ostala sa ostalom decom, sa braćom. Brata je obukla u žensko da i njega ne odvedu. I to je bio naš rastanak. Majku više nikad nisam ni oca videla, jer majka je umrla 64. kad se rodio moj sin. Ali još nismo se ni čuli ni videli. Eto, to je samo jedna priča od 100 njih. Našem udruženju ima oko 500 članova. Svako ima svoju priču. A nas Kozarčana je skoro najviše.